Pretpostavljam da ćemo se sutra tokom utakmice čuti. Igra se sutra derbi. Ti si ostavio ovde, da tako kažem, sigurnu situaciju. Milan Ćirić razume tvoju igru, ti si razumeo njega, tako da ta filozofija, pretpostavljam, ostaje i nekako je ipak u nevreme sve to se desilo, ali život... Jeste, desilo se. Nevreme, opet, ja sam rekao, možda će ekipa da odreaguje malo, recimo, da malo pozitivnije, malo bolje u odnosu na ono što su pružili na poslednjoj utakmici. I... igramo jedan derbi koji derbi, pa jeste derbi, ali oni su tu jedno mesto dva iznad nas u vrhu tabele, ali voleo bi, to sam i rekao igračima, baš bi voleo da naprave pozitivnu reakciju na ovo i da se ne opterećuju. Mislim, igrači su negde i navikli kroz ovaj te promene, neke karijere na te promene, jeste, i kažem, nije neka fraza, ali svaki trener ima nešto novo da donese, nešto da doda. Siguran sam da Ćira ima i znanje, energije, da to sutra i u sledećem nekom periodu, ne znam kako će biti, da isprati. Siguran sam da može i znam da je utakmica već pripremljena i da se otprilike zna i šta i kako bi trebalo to sutra da izgleda. I stvarno se nadam i voleo bi, pre svega zbog tih momaka, onda i zbog stručnog štaba i sebe, da stvarno napravimo pozitivan rezultat sutra i ja sam negde, neću kažem ubeđen, ali prilično siguran da hoćemo. Dobro, Marko. Sve ima svoje, sve ima i neki svoj kraj. Tu smo na kraju... I početak. I početak, neki novi. Tu smo na kraju ovog razgovora, ti za koji sad putuješ. Kada sam pisao Radničkom, ja sam Radnički video kroz tebe, ne privatno, nego stručno, a bilo mi je drago, naravno, privatno, bio sam tvoj navijač i navijač Radničkog, kroz fudbalere, ostale stvari su bile takve kakve su bile, o njima neću, ali si ti uspio da razvojiš jedno i drugo i da razumeš moj rad. Ja ti se zahvaljujem na saradnji, neka sam te zvao u trenucima kada možda nije bilo potrebno. Imali smo odličnu saradnju, dobio sam sve informacije o tebe. Čuli smo se i posle utakmice koje si dobio i posle utakmice koje si izgubio. Ponekada to neki ne rade. Tako da, naravno, ljudski, žao mi je što neće biti jedan prijatelj blizu mene, ali naravno navijam za tebe i nekako osjećam da će jednog dana raditi u nekoj superligaškoj ekipi, ali sa Radničkim iz Pirota ili nekim drugim, tek o tebi kao treneru tek će se čuti. Grbolj je samo još jedan tvoj stepenik. Hvala puno i eto, ja da iskoristim priliku da se zahvalim na ovoj, pre svega, poslovnoj saradnji, ovoj privatnoj. Normalno ona je bila i pre ovoga i bit će i posle ovoga, to ne bi sad stavljio ovaj kontekst, ali na otvorenosti s jedne i s druge strane i drago mi je ako ste dobili ono što ste želeli kao mediji ili kao medijska kuća od mene, kao nekoga koje predstavlja klub i nekoga koje je bio ispred kluba u nekim situacijama, ispred kluba, odnosno neko ko je sa vama mogao da iznese ili da podeli neka mišljenja ili razmišljenja ili neke stavove u vezi same ekipe i samog funkcionisanja. Eto, kažem, moj posao je takav da se nikad ne zna šta donosi sutra. Ja sam dva puta bio u Radničkom, eto, moram i da naglasim i taj prvi put gde smo imali uspeh i ovaj drugi put, eto, opet mogu slobodno kažem da smo imali uspeh. I ono što bi još jedno teo samo da kažem, da stvarno mislim da je Radnički u ovom trenutku dosta stabilan, da je dosta na dobrom putu i da sam siguran, prilično siguran, nisam to sam rekao negde i Zorano juče, da se ova stvar neće toliko odraziti, jer Radnički ima jednu stabilnost, ima igrački kadar, ima stručni kadar i mislim da ne ostavljam iza sebe neku situaciju koja je negativna. Znači, ekipa je dobro selektirana, ekipa je dobro trenirana, to mogu slobodno da kažem, ekipa ima više nego solidne rezultate za neko koji je ušao iz nižeg ranga i mislim da sam taj trag koji sam ostavio da je dovoljno dubok da na to nešto može neko da se nadoveže, da isprati ovo bar do januara, a posle toga sa nekim, kažem, novim stvarima da nastavi dalje. A opet kažem, o mom poslu se nikad ne zna šta nosi dan, šta noć i gde će me odvesti put pre godinu i eto, možda 5 ili 10 dana, ja nisam ni razmišljao da ću voditi Radnički, pa se i tu desila neka stvar koja se desila bukvalno u 2, 3 ili 5 dana nekim pozivom odavde. I eto, kažem, još jednom hvala i vama i hvala i ljudima koji prate vaš portal i vaš radio i želim vam sve najbolje.
Još jedan detalj samo moram da kažem. Ti ja smo dugo razgovarali, ja sam dugo zalagao da osim tebe u Radničkom bude i sportski direktor, da imaju uprave i tako dalje, ali to nije bila tvoja stvar. I sad kad se sve to desilo, kada je stigao sportski direktor, kada se Tref ponovo vratio sa kojim ste ti Vignje imali pobedničku sezonu, ti odlazeš u vreme kada se Radnički polako konsoliduje, neka to bude na neki način neka naša zajednička želja koja se ostvarila i koju ostavljaš takođe Pirotu. I ono na kraju, kada treći put budeš došao, nadam se da će taj treći dolazak označiti još veću sreću i zadovoljstvo nego ova prva dva. Jes, nadam. A ako bude trećeg, da će biti bar približno uspešan kao ova dva. Srećan put, Marko. Hvala puno, pozdrav.